ovo je jedan okrugli sto posvećen jednoj gorućoj temi u društvu koja ima dalekosežne posledice. S jedne strane imate unižen položaj nastavnika, profesora u školi, s druge strane imate onda i poslanično slabo interesovanje za državne fakultete. Sada se već pokazuje da je to problem ne samo na nastavnim smerovima, nego na mnogim smerovima, mnogim modulima na univerzitetu u Beogradu, ali i na drugim univerzitetima. I pre nešto više od godinu dana osam dekana, osam fakulteta Univerziteta u Beogradu se odvažilo da formira jednu platformu koja je onda izneta na Senatu Univerziteta i usvojena. I danas će nam pre svega oni izneti njihov uvid o dosadašnjem napretku, pre svega o samom problemu. Cela priča oko platforme krenula je iz više razloga. Početak je bio taj da smo postali svesni pada broja zainteresovanih na nastavnim smerovima i taj pad je zaista krenuo strmoglavo nadole. Hemija je 2015. upisala 26 studenata, 2023. 3 studenta. Fizika je 2015. upisala 26, 2023. 7 studenata. Slična situacija je na drugim fakultetima iz naše grupacije, ali ta situacija je dominantna na nastavnim smerovima. Znači, svi naši fakulteti imaju smerove koji se regularno popunjavaju, gde upisujemo sva raspoloživa mesta, ali na nastavnim smerovima je evidentiran ovaj značajan pad. Drugi razlog zašto smo krenuli bio je taj da na prirodnim naukama se najlakše oseti deficit znanja iz srednje škole. I to je evidentno da studenti, odnosno svršeni srednjoškolci koji upisuju naše fakultete imaju sve slabije predznanje. U skladu s tim dogovor je bio da pripremimo platformu, da analiziramo sve elemente. Međutim, jedan od ozbiljnijih problema je taj da mi nemamo ulazne podatke. Iz tog razloga naš prvi zahtev je bio da država uradi presek stanja koliko nastavnika u ovom momentu nedostaje u Srbiji po regionima. Vrlo je bitno to što smo našu priču zasnovali na regionima, jer u univerzitetskim gradovima je deficit nastavnog kadra još i manji. Univerzitetski gradovi rešavaju probleme matematike i fizike tako što uzimaju studente treće, četvrte godine i oni pokrivaju tu nastavu. Međutim, šta se dešava ako izađemo sa univerzitetskih gradova, odemo Kikinda, Crna Trava, Surdulica, Leskovac, koga će oni uzeti da drži tu nastavu? U tim gradovima nije retka situacija da nastavnik likovnog pokriva hemiju i fiziku sa obrazloženjem da je nekada bio dobar učenik. To je prvi segment koji smo zahtevali u platformi da se uradi i da se uradi projekcija šta će biti za narednih 5 godina. Jer mi smo imali situaciju kod kolege na Tehnološkom, došla je nemačka firma, otvorili su fabriku u Pančevu i došli su i tražili od njega 40 inženjera galvanizacije. On im je otvoreno rekao da on godišnje školuje 3 do 4 i da on ne može da im u narednih nekoliko godina obezbedi ta mesta. Mi ćemo vrlo brzo doći u situaciju da sad već imamo izražen deficit na matematici i fizici, počeo je deficit na hemiji, biologija, koliko mi znamo, još uvek se drži nekako, ali za par godina ćemo doći da
za sve predmete budemo u istoj situaciji kao što su danas matematika i fizika. I to je bio aspekt za koji smo mi smatrali da zaista ministarstvu neće biti potrebno mnogo vremena preko školskih uprava, da vrlo brzo mogu da pribave te podatke preko jedinstvenog informacionog sistema prosvete, da vide koliko nastavnika u narednih 5 godina odlazi u penziju i da dobijemo podatke da bismo nakon toga nastavili dalje. U skladu s tim, naš predlog je bio da se ne ide više na stipendije kao što se sada ide, gde fakulteti kao što je matematika dobijaju stipendije za nastavni smer, ali smo mi trenutno u situaciji, barem na hemiji, da nam je preko 60% studenata iz Beograda. Time ne rešavamo problem regiona. Ukoliko se daju stipendije na regionalnom nivou sa obavezom studenta da se vrati i da određeno vreme radi u tom regionu, u tom slučaju bismo mnogo efikasnije rešili problem u celoj Srbiji. Naravno, u ovo ne može da reši samo Ministarstvo prosvete, neophodno je uključivanje cele vlade. Još jedan od segmenata koji smo razmatrali i koji zaista već polako dolazi u pitanje, ja sam rekao da mi imamo smerove koje regularno popunjavamo. Svi naši fakulteti, a posebno ovi siromašniji kao što je fizika i hemija, te smerove nose na svojim leđima. Mi smo obavezni da platimo troškove akreditacije koji sa samovrednovanjem i svim ostalim su 500.000 dinara. Svi mi angažujemo nastavnike za predmete pedagogija i psihologija koji su po zakonu obavezni, gde je neophodno da neko stekne taj broj poena. To je sve trošak koji mi nosimo i sad ako pogledate da hemija ima 5 studenata 2022. 3 studenta ove godine, drugim rečima mi finansiramo kompletnu nastavu, pošto imamo potpuno odvojen smer nastava hemije, na svoj teret. Država nas finansira po norma grupama. Norma grupa za prirodne nauke je 70 studenata na prvoj godini. Ukoliko mi upišemo ova 3 studenta i organizujemo nastavu za njih, mi za njih nismo finansirani od države. Tražili smo da se prepozna specifičnost nastavnih smerova i da jednostavno ukoliko država želi da mi nastavimo školovanje tih kadrova, da to mora da bude prepoznato od strane države. Problem je veliki, gorući i biva sve gore, prema mojim saznanjima, iz dana u dan. Jer naravno, kako sam počela ovim da se bavim i uključila sam u sve to, imam veliki broj kontakata sa ljudima koji su nastavnici. Ono što je ključno jeste, naravno, novac, plata za nastavnike, to je, mislim, besmisleno je to potcenjivati, jer imate situaciju koja je neprirodna, da je svako dete negde imućnije, svaki učenik je imućniji od onoga ko mu predaje. Oni su toga svesni, to je vrlo bitan moment u društvu i vrlo često se sada događa, naravno to rade nevaspitana deca, ali ostali verovatno tako misle, da kad je neko nezadovoljan ocenom, da istrči i kaže javno na času ti da si umeo nešto bolje u životu da radiš, ne bi ovo radio za ovako male pare. Dakle, to se može čuti, mislim to prosto, kako kažem, imam izveštaje sa terena. Mislim, to su strašne situacije, to je potpuno uništavanje autoriteta nastavnika i mi svi znamo da jedno društvo količinom novca koji ulaže u neko zanimanje pokazuje dignitet tog zanimanja, odnosno pokazuje kako ga vrednuje. Mislim, to su stvari, mislim, kristalno jasne. Drugo što je ogroman problem, možda još i veći od novca, jeste ugled nastavnika u društvu i zakonska regulativa koja od njega čini najmanje bitnog
čoveka u čitavom procesu obrazovanja. Mnogo su bitni roditelji dece, učenici, svi se pitaju, samo se nastavnik ne pita, on je tu nekako uvek optužen za sve što nije dobro i to je nešto što je potpuno jedan pervertovan odnos u učionici. Vi uvek imate ljude, uvek imate pojedince koji su nadareni, koji imaju snagu autoriteta svoju ličnu i koji imate takvih. Mislim, prosto to se dešava, može se, ali ti su retki. To su oni ljudi koji su po vokaciji uz učionicu, njih prosto svi nekako slušaju i njima se ništa neprijatno ne dešava. Ali takvih je malo. I druga stvar, jedno ozbiljno društvo i jedna država ne može da se osloni na takav potencijal i redak talenat pojedinaca. To je sjajno kada se to desi i to se dešava, hvala Bogu, mislim da takvi sada i nose i drže ovo sve. Ali društvo ne može na to da se oslanja. Prosto mora da napravi takav sistem gde jedan običan, da tako kažem, normalan nastavnik ima tu snagu autoriteta koju mu daje društvo. Toga sada nema i to je veliki problem. Dakle, zakonska regulativa bi trebalo da se izmeni. Ovo o čemu je kolega Roglić govorio, oni imaju studente za smerove koji nisu nastavni. Ista je situacija na filološkom. Najveći pad beleži srpski jezik i književnost, jer tu deca, studenti vide da im je izlazna varijanta nastavnik, odnosno profesor. Ostali ne. Vi imate popunjenu anglistiku, ali neće niko od anglista posle bude profesor engleskog, nego rade neke druge stvari. Imate i nemački, vrlo su zainteresovani i studiraju nemački, ali neće niko da predaje posle nemački. Dakle, to je problem. To je ono kad se kaže nisu dobri nastavni, pa nisu dovoljno zanimljivi. Pa nije da nisu, onda ne bi studirali to uopšte, jel? Nego oni studiraju, ali sa željom da rade nešto drugo sa tim znanjem koje steknu i tim kompetencijama koje steknu, a ne da budu nastavnici. Zbog, dakle, plate, naravno ona je važna, ljudima je to važno, prosto takvi smo, tako funkcionišemo, zbog digniteta nastavnika, položaja u društvu, dakle načina na koji se tretira nastavnik i kako se on tretira u učionici. I treće, takođe vrlo važno, i ja sam i o tome već govorila, ali reći ću i sad, jer mislim da ne treba da se ni to propusti, strahovito su opterećeni administrativnim poslovima koji su potpuno nepotrebni, nebitni, nisu u funkciji držanja dobre nastave i na to se mnogi žale. I sada imamo jednu takođe čudnu situaciju da sredovečni ljudi, mlađi sredovečni i stariji sredovečni, masovno daju otkaz, napuštaju ovaj posao ako nađu bilo šta. Dakle, to su takođe svedočanstva sa terena od sad velikog broja ljudi sa kojima komuniciram, pošto se eto bavim ovim već godinu i nešto dana, i onda to javljaju. To je takođe zastrašujuća činjenica, dakle, škole će ostati uskoro prazne. Ono što smo očili i što je bilo jednako za sve nas, da je od 2015. počeo taj pad drastični. Šta se desilo od 2015. Verovatno se superponiralo više toga. Između ostalog, zabranjeno zapošljavanje u javnom sektoru, smanjenje plata u javnom sektoru. Druge generacije koje su došle, obavili smo razgovore sa puno srednjoškolaca, i to u različitim fazama školovanja, ili recimo druga godina, treća, četvrta, i shvatili taj pragmatizam koji je danas vrlo vidljiv kod đaka. Osim ako izuzmemo neki desetak posto, oni koji znaju u startu da će budu lekari, glumci, advokati, što po vokaciji, što po nekom uticaju roditelja, svi ostali imaju neku vrlo izraženu pragmatičnost u odnosu, naročito na generacije ranije, radili bi, bili bi i geografi, i ekonomisti, možda ne lekari, za to je nešto specifično, ali bilo šta, ako će to da dovede do neke finansijske sigurnosti kasnije, ako u tom je to još lepota posla dobra, onda je to super. I svi naši fakulteti su različiti. Od onih koji imaju najveće probleme, koji su u osnovi najteži, do onih geografija ne spada u te, ali spada u bivši PMF i smerovi na geografiji su različiti. Čak i sama percepcija geografa kao smera, odnosno geografije kao smera, nije jednaka kao nastavnika fizike, jer on se bavi samo nastavnim smerovima, ovi ljudi mogu da rade drugo. Pa bez obzira, od te 2015. gde smo mi bez problema punili u junu ceo fakultet, smo došli do situacije, neke podatke sam ovde iznao, u 2019. je bilo 65, a sada prošle godine 21 na smeru čiste geografije, to znači trećina je ostala unazad za 3-4 godine.
neki drugi fakulteti su se prilagodili. Velike pohvale, ne znam, za mašinski, za fon, za neke fakultete koji su prepoznali moment i prepoznali ono što je aktuelno u društvu i nemaju tu vrstu problema. Međutim, ove bazične discipline, atletske discipline, nauke i obrazovanja su jednostavno neophodne. Ne može bude neko IT ako ne zna matematiku, ali, ili ne može da bude bilo šta ako ne zna srpski jezik, ili da, mislim, svi to znamo, jel? E sad, još samo treba nekog ubediti da je to važno. E sad, tu pomoć možemo da očekujemo od države u tom nivou koji se zove plata. Mi smo ispod prosečni i radili smo, odnosno konsultovali se sa ljudima koji to prate drugačije. Jedina zemlja, pa može biti i u svetu, ali među retkima u svetu koji ima ispod prosečnu platu za nastavnike. Dakle, nigde oni nisu bogati ljudi, to je jasno. Ali je negde taj prosek 1,3, 1 do 1,5 prosečne plate, što bi značilo u srpskim uslovima, jel, i uz deklarisanu platu koja je sad, ne znam, 800 evra prosečna, to je znači nekih, recimo, 1100-200 evra, što bi moguće bilo motivišuće za mnoge ljude da se bave ovim poslom, naročito možda ne u urbanim centrima, kao što je Goran i rekao. Ako se na to doda, a odnos države je jasan, ako se plata nije skočila, ili skače po nekom malom procentu, naše osnovice su manje nego, sada govorim samo o nama, o univerzitetu, manje nego što su srednje škole i osnovne škole, što ne vidimo zaista nikakav razlog niti motiv da tako bude. Davanja za materijalne troškove su na nivou od pre 10 godina, iako znamo samo da je u poslednje dve godine, ne znam, gorivo otišlo duplo ili već sada ne licitiram koliko, ali u svakom slučaju taj nivo koji je bio pre 10 godina takođe nizak ili nedovoljan je došao sad na nivo 20%, 30% od ukupnih davanja države prema materijalnim troškovima i ovih fakulteta. Rekoh, bogati pod navodnicima fakulteti će to pokriti iz sopstvenih prihoda, mada i to nije što bi to radili, ali ajde kad već moraju. A ovi koji to nemaju dođu u situaciju, ono što je profesor Roglić već medijski više navrata pričao, to je morat ćemo da zatvaramo zgrade ili da se za zgrade svedu na neki rad ako ti jednostavno nemaš šta da platiš. Plata je svakako uvek taj prvi korak. Mi živimo u jednom potrošačkom materijalnom društvu i prosto, mislim, niko neće radi za kikiriki, to je normalno. Ali imate one ljude koji su entuzijasti i koji bi zaista voleli to da rade, ali postoje neke druge stvari koje ih oteraju. Ja radim u jednoj dobroj školi gde su stvarno jedan jako dobar kolektiv, lepi međuljudski odnosi, škola nam je sada renovirana i sad vi vidite da mlade ljude i to privlači. Kao što privlači i dobre đake koji su se sad otimali da se upišu u devetu, jer je to nova škola, lepe učionice, lepe stolice, ne znam, ovi projektori i tako dalje, pametne table. Isto tako i mladi ljudi dođu, pa sve to vide, pa pomisle, eto, i mi ih bukvalno zalivamo kao mlade biljke. Tetošimo im i učimo ih i pomažemo im samo da bi tu ostali, zato što smo očajni i vi niste pomenuli u stvari i profesori informatike, oni su isto jako deficitarni, to jest oni koji dolaze u škole su jako loši. To, mislim, informatika, ja, naši učenici konkretno, recimo, upisuju ETF i budu među najboljim studentima i kažu da im je najveći problem tamo u stvari informatičko znanje koje su stekli u srednjoj školi. Matematikom i fizikom vladaju odlično, ali informatika je loša. Znači, čak i ako nađete nekoga, on nije dorastao. Jer nije samo poenta u pronalaženju kadra, poenta je u pronalaženju kvalitetnog kadra. Znate, i onoga kome to nije poslednji očajno, ono očajničko pribežište, aj ne mogu ništa drugo nađem, radit ću u školi. Pa najgora stvar koja može da se desi toj deci i vama kao kolegi je da dođe neko ko zapravo to ne želi, nego mu je to jedino što može. Jer je završio, na primer, geografiju ili istoriju, pa se nije nigde drugde uhlebio i onda kao šta će, on će u školu. I onda mrzi sebe, mrzi tu školu, mrzi tu decu i toga ima mnogo. I onda kada pričaju o našoj profesiji, kako ma oni ništa ne radi, oni su ovakvi, onakvi, maltretiraju decu, znate šta, svega ima. Svega ima. U svakom žitu ima kukolje. To je normalno, kao i u svakom poslu. Mi smo ljudi, ali ima jako mnogo entuzijasta i ljudi koji se užasno mnogo trude, ali to je za tako malo. I vi sada primite tu vašu platu. Ali vas, na tu bedu, što vi kažete, ali ajde da ne kažemo ni da je tolika beda, ljudi žive i gore. Nego, vi onda ovako, kada primite platu u septembru, ona je smanjena. Zato što ste za avgust dobili prosek od prethodne godine, jer niste radili za vreme. Kome za godišnji odmor se smanjuje plata? Evo, recite mi jedno zanimanje. Nikome. Svima u nastavi, je li tako? U
državnim službama, u državnim službama ide prosek 12 meseci. E, ali šta je kod nas problem? Kod nas je problem što naših 12 meseci unazad nikad nisu ujednačeni, nego su smanjuje se, razumete, jer nama stalno na kašičicu kao povećavaju. I oni kad nama naprave taj prosek, mi u stvari preko leta imamo jako vidnu promenu. Mi imamo problem, na primjer, u Beogradu konkretno. Pazite šta se tu dešava. Ja ne mogu da verujem da niko nad tim nema kontrolu. I mi urlamo to već godinama, sindikati, niko nas ne sluša. Samo prosvetari u Beogradu nemaju pravo na naknadu za prevoz. Samo mi moramo da uzimo bus plus. Od svih zanimanja, od svih gradova u ovoj državi. Samo beogradski prosvetari. Znači, pazite vi koja je to diskriminacija. Znači, to su neke stvari koje se dešavaju i onda vi kad imate mladu osobu koja dođe i kaže, ali ja neću bus plus, ja vozim kola, a mi mu kažemo, dobro, ali onda samo da znaš da nećeš dobiti naknadu. Pa kako neću, ja sam radio u toj firmi i dobijao sam 2500 dinara, na primjer. E, pa ovde nećeš dobiti, obrati se, ne znam, sekretarijatu za obrazovanje, koji opet kaže, ne da grad. I to tako ide. A što se tiče administracije, mislim, formativnog ocenjivanja i svega ostalog, gradivo je ogromno. Time se niko ne bavi. Niti bilo koga zanima. Znate, te inspekcije koje nama dođu, meni dođu na čas dvoje ljudi koji ne govore engleski. Ja držim ceo čas na engleskom jeziku, kažem možda, ne znam, ako mi je 5% časa na srpskom, oni kažu, čas je bio fantastičan i interaktivan, jedino što mi ništa nismo razumeli. Znači, mogli smo psujemo 45 minuta, nikom ništa. Razumete? Znači, to je odnos. To je odnos prema školi. I naravno, uvek vam najbolje časove imaju oni koji zapravo nisu neki radnici, jer se oni opreme za taj čas, pripreme veštački, sve je najavljeno, sve je kako ne treba. Sve je lažno. Sve je lažno i sve je kako ne treba. Nikakav dodatni trud vam nikada nije plaćen. Vi, te mlade ljude koji dođu, bodrite, hajde, spremaj decu za takmičenja i tako dalje, iako znaš da to ti ulazi u platu, nemaš ti nikakav bonus za to, da li tvoje deto prvo na Republici ili šta ja znam, ili ide na međunarodno takmičenje, on sprema decu, dođe trenutak da se ide u Tršić, treba se plati prevoz, škola nema sredstava. Daće ministarstvo, ali retroaktivno. Znači, to sve mora se plati iz džepa roditeljskog ili škola, ako ima neka sredstva, sad neke oduzeli su nam mogućnost da uzimamo sopstvena sredstva od izdavanja prostora, što su ljudi koristili da ulažu u škole, da nešto urade u toj nekoj našoj školskoj zajednici. Znači, apsolutno sve se krpimo štap kanap, sve radimo sami, čak i ti direktori za koje vi kažete da ne mogu da dođu osim po političkoj osnovi, sada da, u većini. Ima nekih direktora koji su se zapatili i dobri su i rade svoj posao. Ne, ja to kažem, ružno zvuči reč, ali u principu, recimo, neke škole sada ne bi menjale svoje direktore, iako nisu prezadovoljni, jer znaju da bi dobili partijskog čoveka i jednostavno im je bolje ovo što znaju, ono, better the devil you know, mislim u smislu kao bolje da znam ovo što je loše nego neko drugo zlo da mi dođe, uslovno rečeno, preoštro se izražavam. I onda u tom smislu i direktori čupaju kosu jer su oni ne mogu da nađu ljude koji će da rade. Drugo, znate kako, uslovi rada. Vi kad negde se zapošljavate, pa sad neka kompanija vam nudi auto, neka vam nudi bonus, toga nema u državnoj službi i svi smo toga svesni. Ali isto tako, koliko već godina pričamo o smanjenju broja učenika u odeljenju. Ja nemam ni jedno odeljenje ove godine, a predajem u 7, koji ima manje od 35 učenika. 35 učenika kada uradi, to je zvuk, kada okrene stranu. Znači, tu nema ni mira, ni tišine, niti ja zahtevam neki apsolutni mir, moj predmet je vrlo interaktivan. Ali generalno, oni se vrpolje, oni su ogromni, oni pucaju od hormona. Jednostavno, ne možete od njih ni da tražite da budu kao neki miševi i tu sede da bi bila tišina. S njima se nadvikujete. Gomila nas, operiše glasne žice, vamo namo. Imamo mi svoje neke stvari koje su nam onako, idu s poslom, ne želimo se, radimo, ali stvarno postoje stvari koje mogu, ne bi se složila tako brzo da se reše. Mislim da je sistemski problem i mora da se krene od nekog početka, ali apropo našeg statusa u društvu, ja mislim da taj status, odnosno to poštovanje prema autoritetu u obrazovanju i vaspitanju mora da se gradi od vrtića. Sve ovo što pominjemo nije greška nastavničkih fakulteta ili kvaliteta njihovog rada, nego je jedan od znakova dubokih tektonskih poremećaja u obrazovanju, u našem obrazovanju. I reč je o sistematskom upropašćavanju obrazovanja, tako da rešenje se ne može naći na pojedinačnom fakultetu ili na nastavničkim fakultetima, nego mora sa donosiocima odluke i sa Ministarstvom prosvete. Kad pogledate ovo oko nastavničkog zanimanja,
neverovatan je broj istraživanja. To su stotine hiljada istraživanja oko nastavnika. Ono što je dosledno se dobija, prvo da se bez nastavnika ne može, u sve online, to nam je svedok istraživanja iz doba nastave i učenja u doba COVID-a, i drugo da je nastavnik ključni faktor kvaliteta obrazovanja. S druge strane, evo vi ste pre mene lepo izlagali kako nastavničko profesija, zanimanje postaje deficitarno u Srbiji, ne samo prirodne nauke, engleski, muzičko, svi odlaze ako mogu iz škole, što apsolutno nije čudo, pošto mi tek će biti deficitarno zanimanje, nije čudo zato što mi sistematski uništavamo i postojeće, a sada i buduće kadrove. Dakle, ovaj problem uopšte samo je vrh ledenog brega. Koreni su daleko dublji. Ne plaše, evo, ne plaćamo, ne poštujemo zakonima, paketom zakona iz 2017. godine mi smo ozbiljno limitirali profesionalnu autonomiju nastavnika. Nastavnik nije zanimanje, nego je profesija. Profesiju karakterišu visoke kompetencije i odgovornost za ono što radi. Da bi neko bio profesionalac, morate mu odvezati ruke. Nije samo neko ko izvršava naloge kao na fabričkoj traci. Puno stvari se kumuliralo u poslednjih 10 godina, posebno taj paket zakona iz 2017. koji je doneo pogubna rešenja za obrazovanje, koji je otvorio široke avenije za politizaciju obrazovanja, veću nego što smo imali u doba Jugoslavije i socijalističke zemlje, gde od tih rešenja centralizacije, visoke centralizacije sistema, političkih uticaja, do toga da su nastavnici kao profesija, pošto su ih tako i definisali tim paketom zakona, nekako ostali istureni da svako može da se hitne na njih od uvreda, preko fizičkog napada, do ugrožavanja života. Žao mi je što platforma i što vaš Proglas u stvari nije se više oslonio na ozbiljne istraživanja koje mi imamo, koji bi samo pojačali. Evo, prva tačka platforme koja se podrazumeva da ministarstvo ima podatke o obrazovanju, zna te podatke i može da vam ih ponudi, tu iluziju ne biste imali. Prvo zato što pitanje je kako se računa. Kada ste gledali podatke Republičkog zavoda za statistiku, podatke međunarodnih organizacija, podatke Ministarstva prosvete, imate rašoman. Potpuno, završavanje osnovne škole, koje je od 58. ustavom i zakonom obavezno za sve građane ove zemlje, tu je šetalo od 98-99% u podacima ministarstva do realnih nekih 93% kad pravite koliko je osipanje i kada uzmete, kada biste pratili kohortu, a ne koliko ih je ušlo u 8. razred i izašlo. U one nesrećne godine egzodusa imali smo u Apatinu 113% završenih procenat završavanja škole. Dakle, prvo ISP na koji se pozivate, jedinstveni informacioni sistem, je naš četvrti kredit koji smo uzeli da napravimo taj jedinstveni informacioni sistem. Nije problem informatička strana. To se uradi, to su firme uradile. Problem su koji su indikatori unutra i kako se obezbeđuje kvalitet podataka unutra. Mi smo prošle godine, ja sam direktno radila na tome, analizama, uradili sve analize, konsultovali ljude, ukazali na slabe tačke, dali preporuke kako da se rešava problem sa jedinstvenim informacionim sistemom, jer imamo džina na staklenim nogama, koji trebaju nastavnici, ja ću kažem, evo Ana i Dragan će da lepo, Dalibor će da rade, skupljaju podatke, zašto? Zato što sam ih odredila kao direktor, ne mogu da mi kažu ne, ne plaćam ih, ne dajem slobodni dan, ne dajem još neki godišnji odmor, ne dajem ništa. Dakle, mi uopšte nemamo kontrolu ni ulaznih podataka, a nema ni ono što je statistički zakon da imate kontrolu unutar sistema. Bavila sam se obrazovnom statistikom, tako da mi je to onako rak rana da ne može zemlja iz 4 kredita da napravi jedan informacioni sistem na koji može da se osloni. Ovo je samo indikator, jedan od znakova dubokog upropaštavanja, dugoročnog upropaštavanja obrazovanja. Mislim da je ovo možda element zgodan oko koga bi trebalo da se okupe svi oni kojima je u Srbiji stalo do obrazovanja. Ne moraju uopšte da imaju decu, nego je pitanje ako vam je stalo do zemlje i ole, onda je to pitanje da mora biti stalo do obrazovanja. Nije pitanje da li mi imamo R&D, ne da nećemo proizvoditi inovacije. Mi nećemo imati stručnjake koji će moći da inovaciju proizvedenu u inostranstvu primene ovde. Uskoro to nećemo moći, ali zato ćemo imati verovatno vrlo vešte motače kablova. I mi smo u našoj platformi insistirali na tome da se uradi revizija planova i programa i da u reviziju planova i programa
što do sada nije bio slučaj, budu uključeni predstavnici nastavničkih fakulteta, predstavnici stručnih društava, pošto svako iz naše grupacije ima stručno društvo, Srpsko hemijsko društvo fizičara, društvo biologa, geografa Srbije, i da naravno moraju biti uključeni nastavnici koji rade u školama. Ja mislim da je to jedan od jako velikih problema, što smo mi izgubili ono što je nekada postojalo kada sam ja išao u školu, znači jedan čas predavanja, dva časa obnavljanja. Toga više nema. Mi smo školu sveli na predavanja, kontrolne zadatke, na kontrolnim zadacima da li je neko prepisao, nije prepisao, i to je jedino merilo znanja. I onda mi dolazimo u situaciju da na medicinskom fakultetu prošle godine 30% Vukovaca nije položilo prijemni ispit. Znači, kod njih je uslov da bi se računalo da je položio prijemni ispit, da je uradio više od 50%. 30% onih koji su došli sa Vukovom diplomom to nisu završili. To obnavljanje smo mi na fakultetu prepoznali, Dragica je tu, zna, mi smo uveli nešto što se zove teorijske vežbe, gde studentima prve i druge godine asistenti ili nastavnik ono što je predavao na predavanju, onda radi sa njima zadatke pa ih izvodi na tablu. To radimo na fakultetu, toga nekada nije bilo, jer smo mi dobijali kadar iz srednje škole koji je vredeo. Sada smo u poziciji da smo prinuđeni da radimo na taj način. Ja sam u solidnoj meri pesimista, jer obrazovanje nije bila tema ni jedne vlasti. Znači, ako pogledate kroz istoriju, sektor obrazovanja je uvek dobijala stranka koja ima manji uticaj u vlasti. Ni jedna vlada od 2000. godine na ovamo nije stavila u obrazovanje čoveka koji ima i dovoljno jak uticaj da može da utiče na obrazovnu politiku. Zaista, uticaj na obrazovnu politiku mora da se ostvaruje i kroz vladu, i kroz ministarstvo finansija, i kroz druga ministarstva. Ako vi postavljate čoveka iz manjinske stranke u vladi na taj položaj, on taj uticaj jako teško može da ostvari. Iz tog razloga, kažem, plašim se da kogod da dođe na vlast, da obrazovanje neće biti centar. A slažem se s ovim, znači da se ja jako plašim da je ovoj državi namenjena sudbina motanja kablova i sličnih poslova, i da iz tog razloga obrazovanje zauzima ovakvo mesto kako zauzima. Ne možemo reći da država nema novca da uloži u obrazovanje. Ako ima da da za, ne znam, premijer ligu, za stadion, za ne znam kakve gluposti, treba 17 milijardi da uloži, a ne može da uloži svake godine milijardu ili ne znam koliko za obrazovanje. Imamo i dalje seoske škole u kojima deca nemaju toaleta. Bez ičega. Pa zar to nije sramota? A to je osnova. Znači, nemaš čak ni zgradu. Ili se deca obrušava plafon na glavu, zato što su škole trošne i prokišnjave. Pa zašto govorim uopšte o profesorima i umešanju obrazovanja, kad nemamo zgrade u kojima će deca da uče? Znači, to je prvo. A rekli ste, vi ste rekli da deca s radošću dolaze, i roditelji upisuju tu novu školu, nove učionice. Pa valjda je jasno svakom i malo inteligentno čovjeku šta je potrebno, a očigledno da nema interesa. Ima interesa da se jednostavno pljačka unapred čitave generacije tih ljudi, te dece koje treba da idu u opštu školu i da se zaduže za sledećih 30 godina. Umesto da se napravi ta povratna sprega, da ulažeš u obrazovanje, podižeš državu.
i traži se od nas da mi te formativne ocene gde mi opisujemo to za šta je dete dobilo smajlića, mislim neću da pričam ošto o smajliću i 18-godišnjaku, kao da smo u vrtiću, da se razumemo. I pritom vam daju trostepenu skalu, kao da samo tako možete dete da procenite, da je ovako, onako ili onako. Razumete? I onda to služi samo da roditelj pročita da se opere profesor za slučaj da mora da da manju ocenu. Vi se verovatno svi sećate, i mi stari i ovi mlađi, da smo svi popunjavali ŠV20 obrazac na fakultetu. I to se skuplja u Republičkom zavodu. Veoma važni podaci. Da vidite strukturu studenata i svega. Obradi Republički zavod kojima sistematski smanjuju broj ljudi, kao da jedan čovek može da pokrije kulturu, nauku i obrazovanje, znači veoma važni podaci, ali nema ko da ih pročita, to jest nema motiva, želje da se išta uradi spram tih podataka. Dakle, mi trenutno, ja mislim, na Beogradskom univerzitetu nisu direktno takvu analizu radili iz seoskih porodica, mislim, skoro da nema studenata ili je njihov procenat zanemarljiv. Pa jeste, vi kažete, nije obrazovanje nikad bilo važno. Kad poredite ovo sa socijalističkim vremenom, jer smo radili i te analize, tad ste imali program. Ja sam fascinirana bila da zemlja koja je 45. izašla iz rata, najveći broj naših naučnih instituta je pravljen 58-60. Pazite, ne znate šta ćete pre. Sve vam je rastureno, a vi imate svest da vam je važno da uložete u institut. Goša, Smederevska Palanka, Lola, svi su imali svoje naučne institute. Mi smo to rasturili, mi smo to pustili, mi kupujemo tuđu pamet, oni drže svoju pamet van, ne ovde. E sada, zašto ovo govorim? Zato što ste vi tačno rekli ono što i prethodnici su i eksplicitno i implicitno rekli. Ovo je goruće društveno i političko pitanje, pre svega političko pitanje, jer vi ne možete bez političke volje. Ako su reformski pokreti iz početka, kraj 19. početak 20. veka, posebno John Dewey u Americi, i sada izašlo je pre 5 godina, izašlo 10 knjiga o njegovoj filozofiji obrazovanja i sve to, pokrenuli su, ne mogu graditi demokratsko društvo i ne mogu biti dobri industrijska revolucija, trebaju radnici, ne mogu biti dobri radnici ako nisu obrazovani. A sad smo mi u situaciji da pričamo, ne znamo čemu, da onako objašnjavamo. Socijalistička država je pravila dosledno prema svojoj filozofiji ovo. Uvela je zakon za obavezno osnovno obrazovanje za sve građane. Mi ga još nismo ispunili. Uvela je vrtić jer je deklarisala ravnopravnost muškaraca i žena. Žena treba da radi, dakle treba država da čuva dete. Sad treba da imate para da bi išlo dete u vrtić. Roditelji dece koje ne rade ili koji su siromašni nisu na prioritetu, a treba da su oni prioritet, da njihovu decu smestite u vrtić. Pomenula sam, evo, isto o onoj malformaciji i tim nesrećnom paketu zakona iz 17. ste me podsjetili pominjući Nacionalni prosvetni savet kome ste izložili. Nacionalni prosvetni savet postoji u Srbiji od 1875. godine. Svaki od tada je bio nezavisno stručno telo čija je funkcija da kontroliše šta se radi, da prati, da signalizira kada su problemi, da donosi planovi i programi i da donosi udžbenike. Pa zakonom iz 2017. ukida ta tradicija, dobra tradicija u Srbiji, i Nacionalni prosvetni savet je postao klub prijatelja, savetodavno telo ministra, ne ni ministarstva, savetodavno. Dakle, ne donosi ni jednu odluku. To što ministarstvo ih gura da uradi, to je samo stvar dobre volje. Dakle, imate razrušavanje nečega što je institucija sa 100-godišnjom tradicijom. Kad pogledamo, evo, pomenula sam ove skupove o obrazovanju, svaki od tih skupova pratili su zaključci koji smo mi iz programskog odbora, pa ih je usvojio izvršni odbor SANU, poslati su na taksativno, nisu velike priče, to je sve 7-8 tačaka kratko saopšteno na jednoj strani, možda je strana i po bila, dakle nije ni obimno za čitanje. Svaki od tih skupova je pratili zaključci, otišli su, SANU ih je poslao na sve relevantne adrese onih koji vode obrazovnu politiku i stručna tela. Ni s jedne adrese odgovora nije bilo. Ni hvala, pogledat ćemo. Nije stvar da li ste za ovu vlast ili niste za ovu vlast, ali nisam za poteze iza kojih stoji ova vlast. Ne zanima me koja vlast koja radi nešto što je zabijanje eksera u zdravu nogu, koja uništava nešto što smo imali. Mene je sramota da mi država ne može da mi napravi jedan informacioni sistem ili ne može da ispuni nešto što je napisao. Ne može zato što neće. Niko se neće usloviti ulazak u vladu zato što će reći ja neću da uđem u vladu ako ministarstvo prosvete ne bude imalo budžet x%, nego će da pristane na ono što jeste.
kad pristaneš na ono što jeste i ono što možeš, ja ne mogu da budem 2.10 visok koliko god da se trudim, ali to je to. To je to. Druga stvar, kao što se ovo nije desilo preko noći, ovo je kumulativno se dešava i on je o tome govorio, tako i ovo sad se ne može rešiti za 3 dana. Jel? Taj poseban status koji nešto u prioritetima projekata, potpuno se slažem, to sam ja hteo da kažem, novca ima i deklarativno i faktički, i da li su prioriteti takvi, zavisi očigledno od pritiska ili od želje, drugačije neće moći. Meni je drago i ovaj samokritični osvrt, ajde da uradimo šta mi možemo. To jeste delom da se traže, na primjer, mehanizmi podrške za studente. Evo, da li domove, da li studentske domove, sve beneficije, stipendije. Izvinite, danas je neverovatno skupo studirati u Beogradu. Mi smo mogli kao studenti na indeks da uđemo u svako pozorište ili na plivanje ili na klizanje ili je to bila simbolična cena, ovo toga nema više, nema popusta. Tako da meni se čini da pošto je problem sistemski, moraju rešenja biti ozbiljna sistemska. Prvo rešenje, prva mera je depolitizacija rada svih obrazovnih institucija. Zakonima 17. je otvorena široko kod zakonskih rešenja smo. Avenije. Imamo profesor Ivić i ja rad u jednom međunarodnom časopisu gde ilustrujemo i nesrećno dualno kako je otvorene avenije za uticaj politike. Ne saglašava se sada ministarstvo daje saglasnost na izbor direktora škole, nego ministar bira. Izmenjeno je ne ministarstvo, nego ministar u toku zakona i 1000 drugih rešenja da vas ne zadržava. Dakle, pojačan je politički uticaj, pojačana je centralizacija, koja se meni čini čak da je u mnogim segmentima veća nego što smo imali u socijalističko vreme i jednopartijski sistem. Druga mera, profesionalizacija rada nastavnika. To ona obuhvata nekoliko ozbiljnih mera. Jedno je, imamo nacionalni okvir kvalifikacije. U nacionalnom okviru kvalifikacija mi nemamo zanimanja nastavnik. Ne nastavnik fizičkog, biologije, hemije, geografije, nego nastavnik. Kako se postaje, koliko se školuje, koje kompetencije stoje iza toga. Još nismo to uradili. Nemamo nacionalni sistem profesionalnog razvoja nastavnika. Ni u preduniverzitetskom, otima se univerzitet oko toga, sve razvijene zemlje imaju obuku nastavnika i na univerzitetu koji predaju da prođu edukaciju iz toga kako se kvalitetna nastava drži. Nemamo stručna udruženja ili asocijacije nastavnika, ne stručna društva i ne sindikat, nego imate države sa moćnim asocijacijama nastavnika koje se pitaju i koje raspravljaju upravo ova pitanja, stručna pitanja. Veza istraživanja i politike. Puna su nam usta finskog iskustva, pa Finci obavo, pa Finci ono, pa rezultat. Niko ne pominje da u Finskoj, kada imaju problem u obrazovanju, čitala sam njihove knjige, od njihovih ljudi to čula, dakle, ako oni me lažu, lažem ja. Dakle, kada imaju problem u obrazovanju, oni svoje institute angažuju, svoje naučne organizacije nazivaju, oni analiziraju, zajedno sednu, diskutuju o tome i traže rešenje. Kod nas toga apsolutno nema. Sama mogu da svedočim u poslednjih 30 godina mnoga rešenja koja su bila proverena empirijski sa međunarodnom evaluacijom, nije bilo šanse da uđe u sistem, da se inovira sistem. Mi se razbacujemo prirodnim resursima, pa smo to valjda preneli i sada i na kadrove, i ono što je, ja mislim, jako ovo pominjem kao dobra rešenja, čega se najviše bojim i što mislim da bi bio najcrnji, najgori scenario kod nas, a to je da se jednostavno zatvore nastavni smerovi. Možda bi to rešilo neke privremeno finansijske mere nastavničkih fakulteta, glavobolju vašu sigurno, ali bi dugoročno zakopalo kvalitet obrazovanja u Srbiji. Radna grupa za izradu zakona o finansiranju visokog obrazovanja formirana je aprila meseca. Od aprila meseca prošle godine do danas ta radna grupa je održala 3 sastanka. Na ta 3 sastanka su se bavili ekselentnošću, šta je bilo još tema, u svakom slučaju kako će da validiraju fakultete, iako im je sa strane svih univerziteta u Srbiji sugerisano da je prvi korak održivost. Drugim rečima, da će pojedini fakulteti, imali ste prilike da vidite kakva je situacija na PMF-u u Novom Sadu, koji je u vrlo sličnom problemu kao hemijski fakultet, gde bukvalno nismo više u stanju da plaćamo račune. Mi od 2020. kad smo bili kod Branka Ružića, tada nam je
Branko po tom pitanju rekao, ministar Ružić, po tom pitanju rekao da je vlada oročenog karaktera i da oni ne mogu da se bave zakonom o finansiranju visokog obrazovanja. Od tog perioda mi smo, evo, treća vlada i četiri ministra obrazovanja. I to je jedan od jako zgodnih izgovora, pošto šest meseci od pre raspisivanja izbora je mandat tehničke vlade, šest meseci dok se formira vlada, to je godinu dana, i tri meseca dok vlada shvati gde je došla, odnosno ministar da se nađe, to je godinu i tri meseca. Mandat vlade dve godine, znači mi imamo samo sedam meseci i to ako uhvatimo u tom periodu da nešto uradimo.